Pazite vi ovo, brate, kakva bulja. Ja ne mogu da verujem, brate. Vidite vi ovo, brate. Još neke tigraste ove tangice, razumete, ovo nešto, neko delo, neki čepovi, nem čepovi, ali imam sat. Isto si on uvaljala u pesak, ali nema veze. Bukvalno kida guza, grmi, puca, seva, vreme se menja zbog ove guze, razumete. I pozdrav svima, ovde Ćira, dobrodošli na ovaj klip. U ovom klipu ćemo raditi ocenjivanje guza, tako da sabijači moji, obavezno lajkujte ovaj klip ako želite da izbacam još delova sa ocenjivanje guza, a radit ćemo ocenjivanje guza balkanskih pevačica. I inače samo da kažem, gledao sam analitiku, dosta me ljudi gleda koji se nisu subscribe-ovali na kanal, tako da sabijači, šta čekate, subscribe-ujte se na kanal i postanite već sada sabijač nekih dobrih sabijačica, tako da subscribe-ujte se obavezno i palite zvonca. Inače samo da kažem pozdrav za ovih 10 osoba ovde koji su me zapratili na Instagramu. Ako želite vi pozdrav u sledećem klipu, zapratite me na Instagramu Ćira_YT, tako da možete dobiti pozdrav u sledećem klipu. Što možete da vidite, prva za danas jeste Milica Todorović. Znači, bukvalno guza ovde kida. Znači, vidim odmah da ću da dam jednu desetku ovde, znači baš sam onako raspoložen, razumete, da delim desetke, šalim se, znači kakva guza, takva ocena, razumete, sabijači. Ma nema veze, razumete, mislim, razumete, ali nema veze, ima veze, šalim se. Kao što možete da vidite, ovde se malo uvaljala u pesak kao prase, mogo bi ja tu malo da skinem ovog peska sa nje. Sa nju, sa nje, sa njom, what the fuck, koji to padeš? Pa nema veze, šalim se sabijači. Znači mogu malo da skinem tu pesak sa nje, opet padeš, pa nema veze, kažem ponovo, šalim se. Znači, kao što možemo da vidimo, ima tu, znači struk joj je tanak onako kako i treba da izgleda, znači onako baš kida, guza grmi dole, bukvalno, znači, kao što možete da vidite, ima ove tangice, ok, znači ovdje ćemo da damo jednu desetku za guzu, zato što ima te obline, struk joj je uzak i tako dalje, tako da Milica Todorović kida. Drugu za danas sam spremio Anu Nikolić Official, tako da, kao što možemo da vidimo i kao što svi znamo kako izgleda Ana Nikolić, znači dobra riba, razumete, mislim riba ona ima koliko godina, ali to je dobra žena, tako da ima ovde jednu sliku, našao sam, mislim onako da je najbolja slika, ne vidi se ovde baš lepo, ali po ogledalu možemo da vidimo da ima te obline i da možemo i njoj da damo jednu desetku ovde, zato što bukvalno grmi. Realno, grmi, možete i da pišete dolu komentare šta da snimim, koju pevačicu za sledeći klip, to mi obavezno pišite i pišite mišljenja koju bi vi ocenu dali, na primer, za ove pevačice. Tako da za Anu Nikolić ovdje ide jedna čista desetka, znači onako obline ima tu, razumete, utegnute i tako dalje. Na treće mesto sam stavio ovu, kako se zove, Jelena Tomašević. Inače nisam mogao da nađem neke druge slike, inače ne znam koja je ovo pevačica i jebem li ga, brate, ali ovo je Jelena Tomašević, da, jes, to je Jelena Tomašević i kao što možete da vidite ima isto te obline, nije gola slika, provokativna i tako dalje, ali daću i ovde jednu desetku zato što zaslužuje, vidi se da je dobra kulturna, razumete, nije se isponirala, nema neke slike, ne znam ni ja kakve već. Tako da ima, vidite, zategnutu guzicu, kako bih rekao, nogice su ok, malo ima ovde stomače, mora da se popravi, ali i njoj ćemo dati jednu desetku. Tako da, spremite se sada, znači sada sabijači. Pazite vi ovo, brate, kakva bulja. Ja ne mogu da verujem, brate. Vidite vi ovo, brate. Ideš u kur... Jel vi verujete da postoji ovakva bulja? Pa ja verujem, brate, jer vidim, brate, jebote, kako. Još neke tigraste ove tangice, razumete, ovo nešto, neko delo, neki čepovi, nem čepovi, ali imam sat, šalim se sabijači. Znači, guza ovde kida, bukvalno. Ovde možemo da damo, dobro, nećemo da dajemo ocene 1100, znači bit će ocena od 1 do 10, realno. Znači ovdje ćemo dati jednu čistu desetku,
tako da neću da idem preko, znači 1000, 2000, razumete, nego ići ćemo ovako od 1 do 10, znači za Jelenu Karleušu idemo ovde jedna čista desetka. Spremio sam još jednu sliku koja je u odeći, tako da i za ovu sliku možemo odmah da damo desetku, zato što imate obline i tako dalje, znači slika grmi, kao što možete da vidite. I spremio sam, u stvari, sam spremio? Da, spremio sam još jednu sliku sabijači, znači ovo je na plaži, kao što vidite, isto si on uvaljala u pesak, ali nema veze, isto ćemo i ovdje da damo jednu desetku, znači bukvalno kida guza, grmi, puca, seva, vreme se menja zbog ove guze, razumete, tako da ovdje ćemo da damo još jednu desetku zato što bukvalno grmi, znači ima i ovdje neke tangice, ovo ono, ne znam samo šta je radila brate u pesak, da li se valjala sa nekim jebemliga brate, ali ubedljivo od ove sve slike, mislim ova je isto dobra i ova, ali od sve ove slike kao što vidite, bukvalno mi se najviše sviđa ova slika od Jelene Karleuše, tako da sve, znači za svaku sliku ovu ide po jedna desetka. Na kraj sam ostavio Jelena Rozga, kao što možete da vidite, nije mi to brate, kad pogledam ovu brate, ovo vidite, te obline, nije mi to brate, možemo ovdje da damo, ne znam sad, 8 ili 9, ajde daću 9 zato što sam onako raspoložen, razumete, vi pišite neke ocene dole koje biste vi dali, tako da za ovu guzu realna ocena je jedna osmica, ali dobro, ajde, daćemo 9, razumete, može 9 kada prođe, ima ona tu oblinu, ima te, razumete, te lubenice, kako bih ja to nazvao, ima taj struk dobar, mislim, ajde da damo jednu devetku, ja mislim da je to ok, razumete. Tako da sabijači, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ga lajkujte da znam da snimam sledeću epizodu, subscribeujte se na kanal zato što vidim da me dosta ljudi prate koji se nisu subscribeovali, to jest dosta ljudi gledaju klipove koji se nisu subscribeovali, tako da šta čekaš, subscribeuj se na kanal da budeš najjači sabijač, sabijačica. Tako da, to bi bilo to sabijači moji, like, share i subscribe, a mi se vidimo u sledećem klipu. I pos.